Ono što bih danas podijelila sa vama je da mnogo često, za moj ukus i previše često, čujem da ljudi ojačavaju granice, da se brane, da brane svoja uverenja, da štite, da to su sve vibracije borbe. Sa mnom prosto nisu u skladu. To je sila. To je muški princip. Ajde da vidimo kako to može iz ženskog principa. Milo. Ovako. Granice su tamo negde na kraju mog polja i ojačavanje granica znači vibratorno da neko ulazi u moj prostor protivno meni. E sad, ja ojačavam tamo granice da on ne bi ušao, da bi ja bila slobodna u mom prostoru. Postavka ide ovako. U mom prostoru, u mom polju, upravljanje imam samo ja. Ako bilo ko ikada uđe i ulazi u moj prostor, to znači da sam ja, lično ja, nekada negde dala dopuštenje. To je otprilike bio period detinjstva. Jer nas niko u detinjstvu nije naučio da tada kad smo mi mali nezaštićeni, mama i tata treba da donose odluke i da damo dopuštenje da bude kako oni kažu za naše više dobro. Međutim, da ćemo mi kad odrastemo, da jačamo, da dobijemo svoj prostor, vraćat ćemo dopuštenje sebi nazad i povlačiti i na kraju kad smo formirane osobe, to dopuštenje je skroz povučeno jer mojim poljem treba da upravljam samo ja. E sad, ono što ljudi uglavnom smatraju je da bi, kao prvo, treba da branim svoj prostor, pa onda treba da imam granice, onda treba da se svađam. Apsolutno ništa od toga. Onog momenta kad ja povučem dopuštenje, kad mojim poljem, kad vratim dopuštenje, kad ostavim dopuštenje samo sebi, znači kad sva dopuštenja vratim, i jedino dopuštenje da mojim poljem upravljam ja, niko drugi ne može tu da uđe. To je zakon univerzuma, to je prosto. E sad, kad očistim u sebi sav onaj talog i ona iskustva koja drže dopuštenje, to su uglavnom iskustva iz detinjstva, ona drže dopuštenje nekome da upravljaju našim poljem. Kad se očisti to iskustvo, kad se vrati dopuštenje, prosto je čitavo moje polje ispunjeno mojom vibracijom. Nema rupa, nema prostora kuda neko može da uđe. Iako na toj ivici, ja to volim da zovem membrana, jer je ona selektivno propustljiva, pa kad ja odredim šta ću da pustim, šta neću, portali, vrata, zovite kako hoćete. Šta ja puštam u svoje polje, stvari koje ja više ne puštam i koje nisu u mom polju jer sam očistila, kad se desi situacija u kojoj ste uvek trebali da se svađate sa nekim da biste sačuvali svoj prostor i upravljanje svojim poljem, sad više nema svađa. Znači, tad je trebalo da se svađate i onda je ljudima to iscrpljujuće, pogotovo ljudi koji su veoma iscrpljeni, smatraju ja sad treba da se svađam da bi zaštitila sebe, zaštitio, i pošto već nemam snage, znam da za to tek neću imati snage, ja nisam spremna da se svađam, jer je to ogromno iscrpljenje. E sad, kad vi očistite ono što vas iznutra iscrpljuje, uzemljite, i kad zatvorite rupe i napunite se i ispunite svoj prostor, prosto niko više nema mesta da uđe u vaše polje i onda kad kažete to i to ne može, jer ja tako kažem, verujte, reakcija je dobro. Nema ali, nema drugačije. Vaš prostor je definisan
I u vašem polju ne može ništa drugo da uđe osim dobro. Jer vi ne dopuštate da bilo šta drugo uđe osim onoga što vi kažete da treba da bude u vašem polju. Tako da ja sam uspela mojom metodom da to odradim, očistim, uzemljim, vratim iskustva i jako sam srećna i zadovoljna, ispunjena što ona radi. Iskustvo je pokazalo da ona radi i bukvalno prvi put posle, ajde kažem više od 30 godina, sam dobila odgovor dobro. I otac koji je uvek diktirao prostorom se povukao i rekao dobro. Nije mu bilo pravo, ali nije imao drugi odgovor, a bukvalno sve do jutros jeste. Tako da, ne znam, meni se ovaj način sviđa, milom, nije bilo svađe, nije bilo ničega. Lepo sam objasnila šta me triggerovalo, šta me uznemiralo, šta je ceo život. A da se vratim, ja sam pre toga to prvo iskustvo izbacila iz polja, očistila. I onda je došao ispit, da li sam je to stvarno odradila. Krenuo je nemir, bilo je, aha, dobro. Da li želiš da znaš šta me uznemiralo? Da. To. Da. Ali ja fantaziram, pusti me da fantaziram. Znači, ja sam rođena. Dobro. I samo sam osetila kako se pomerio iz polja. Ne može. Ja sam zauzela moje polje. I nije bilo svađe, nije bilo trigger jeste bio uznemiravajući, ali posle toga ne, normalna komunikacija, normalno sve. Nije bilo svađe, nije bilo iscrpljenja energije ni sa jedne ni sa druge strane. Prosto to sam ja, to je to. I sad ja znam da kad kažete dobro, imaš dovoljno godina, možeš to da kažeš valjda roditelju, skloni se ovo ono. U glavi da, u realnosti kad sve dok postoji vibracija koja mene iznutra iscrpljuje, ne mogu. Bar kod mene ne radi. Ja sam morala prvo da otpustim, htjela sam kažem ispustim, što nije loš izraz, sviđa mi se. Ja sam trebala prvo da ispustim ta iskustva iz sebe i onda da uvedem promenu. Treba vam prostor za promene. Na već ono što imate, nabijanje nečeg novog, meni nikad nije radilo. Ali kad pustite ono što već nosite u sebi i napravite prostor za nešto novo, kod mene radi. I tako, ako želite da naučite i vi kako se to radi, pišite mi. Vidimo se.